što ste se skupili u ovakvom broju, odazvali na naš poziv. Baš smo zadovoljni što ste se ipak poverili nama i našoj organizaciji. Tradicionalna džipijada ove godine održana je po 17. put u subotu 19. i nedelju 20. maja. U subotu polazak je bio ispred bazena Olimpik, a vozilo se preko Stamnice, Tresta, Osenice i Žagubice. Trka džipova održana je u Žagubici, a u nedelju održana je trka na Trestu. Evo, pred sam početak 17. džipijade, da čujemo kakvi su utisci. Pa, utisci su dobri, odziv je zadovoljavajući, bez obzira što je jutros bila dosta jaka kiša, ali zadovoljavajući je odziv. Šta je sve planirano za danas? Pa, planira se kao i ranijih godina, znači planira se ta terenska vožnja, koja je sad, zahvaljujući ovoj kiši, bit će mnogo naporna, ali terenska vožnja do Osanice, posle imamo u Žagubici, imamo jedan brzinac koji se takmiči, tako da to je predviđeno za danas, sutra se vraćamo iz Žagubice do Tresta, tamo imamo drugi specijalni ispit, taj brzina što mi zovemo, to je takmičarski deo i naravno sutra u toku dana, u vreme nedelje oko 3-4 sata, bit ćemo opet ovde na završnom ručku. Koliko je učesnika prijavljeno? Pa nemam još uvek tačan broj, ali tu otprilike imamo negde oko 50 vozila. Znači, to je skroz zadovoljavajuće. Kako ovo kišno vreme utiče na samu trku? Pa utiče pozitivno, zato što mi smo ti ljubitelji blata, znači drugo iz blata, i to utiče dosta pozitivno. Mi ne volimo kad je mnogo suv teren. 17. po redu džipijada okupila je veliki broj ljubitelja ovog sporta. Bilo je oko 50 učesnika. Sam početak 17. džipijade u Petrovcu na Ovi, da pitamo ekipu iz Osanice, kako ste se spremili za ovu džipijadu? Pa kao i svake godine, učešćem na džipijadama koje su u našem bližem okruženju. Učestvovali smo do sada i spremili smo se naravno i za ovu džipijadu. Učestvujemo već četvrti, peti put za redom. Nadamo se da će sve proteći u najboljem redu, bez kvarova i sa dobrim rezultatom. Što očekujete danas? Pa očekujemo dosta blata, očekujemo da se ne kvare džipovi i očekujemo dobar rezultat večeras na softu i sutra. Da li vam više odgovara lepo vreme ili ovako malo kišovito? Pa naravno da je lepše vreme kada je kišovito, više blata ima i interesantnije. Samo učešće i samo takmičenje i sama staza je interesantnija kada je blatnjav teren i kišovito. Sa koliko vozila učestvujete danas? Danas učestvujemo sa 3 vozila, 2 u takmičarskom delu i 1 u revijalnom, odnosno turisti. Organizatori ove uspešno realizovane 17. po redu džipijade Automoto Karting Klub Petrovac upućuje svima sportski pozdrav i sve ljubitelje ovog sporta očekuju iduće godine na novoj džipijadi.